Ivane, hvala. Evo, čuli smo upravo izjavu predsednika nakon završenog dijaloga na najvišem nivou Beograda i Prištine, ali i ostalim temama. Za našu televiziju upravo govori predsednik Srbije. Hvala vam što govorite za televiziju Pink. O dijalogu Beograda i Prištine smo mogli da čujemo upravo, ali evo sada nekako nadovezuju se neke druge teme. Hrvatski novinar vam je postavio pitanje. Hrvatski mediji se nekako više interesuju za sve vaše razgovore i posete. Tako je bilo i za posetu u Vašingtonu. Kažu da ste na rubu suza, ali ne samo to, predsedniče. Njihovo izveštavanje je nekako isto kao i izjave i komentari srpske opozicije, koja kaže da vi ne znate šta ste potpisali tamo, da smo mi sada saznali kakav ste vi čovek kada su se upalile kamere, da niste znali zapravo šta ste potpisivali. Pa kako vi to vidite? Ja stvarno ne znam šta oni govore, ja to od vas dobijem informaciju, pošto smo mi sad izašli sa pregovora koji su vrlo teški za nas. Ali ponovit ću oko toga da li neko zna iz poštovanja prema ljudima koji bi možda mogli da pomisle da je nešto od toga što oni pričaju prosto istinito. Naime, ne samo da sam znao, Marko je bio tamo, ja mislim da sam bolje znao od svih ostalih zajedno u sali šta piše na dokumentima. Ako dobro vidite, okrenuo sam se na to kada je Donald Trump pomenuo jul, razmišljujući o ovogodišnjem septembru, do kada imamo rok, a ne jul. I to je svakome jasno ko pogleda. A jul je sledeća godina. A on nije naglasio da je reč o sledećoj godini i to je bio jedan razlog zašto sam se okrenuo. Inače sam, da znate, tri puta proveravao i da nam ne dođe Hotijeva fascikla. Samo da to razumete. Ali, a došla ta fascikla, evo sada i u tome izvinite. Da, ako mogu nešto vam kažem. Dakle, nisam u stanju. Ja sam video brojeve i video sam koliko vam je popularna zadruga, u njoj neću da učestvujem. Samo me pustite da završim, rečenicu sam samo izgovorio. Dakle, neću da učestvujem ni u političkoj zadruzi koju neki ljudi pokušavaju da organizuju ovde i ovde i u Srbiji i na svaki drugi način. Ja sam ponosan na sporazum koji smo postigli i potpisali u Veloj kući, ponosan na činjenicu da smo uspeli da se izborimo da ne priznamo nezavisno Kosovo, a ne zaboravite, osnovna stvar koju smo slušali već mesec dana od kad je najavljen susret u Vašingtonu, od kad je postojala mogućnost za susret u Vašingtonu, bilo je priznaćeš nezavisno Kosovo. Kad su videli da nije priznato nezavisno Kosovo, onda su počeli da govore o nekim drugim stvarima, pa im sad odjednom smeta da li ćemo mi da imamo mini Schengen, šta će da radi razvojna korporacija, pa im smeta zašto gradimo autoputeve i tako dalje. Autoputeve gradimo zato što je to civilizacijsko dostignuće, zato što to podiže srpsku ekonomiju, zato što to obezbeđuje radna mesta za naše ljude, zato što je to uslov napretka, uslov svake vrste progresa. I na to sam izuzetno ponosan. Znate, iza mene ostaće autoputevi i pruge i bolnice, ako hoćete, i crkve u koje je država ulagala, ali i sve drugo što je najvažnije, a najvažnije su fabrike, dakle, koje smo gradili, a ne rušili i uništavali. A iza nekih će da ostane samo veliki brat i pokradene sekunde sa RTS-a, Pinka i ostalih medija. U tome je razlika između nas. Ja naravno nemam vremena, niti znam šta su sve pričali da bih mogao da se... Pozivaju i na vašu ostavku, evo, zovu ljude da izađu. Zbog čega? Pa zbog svega onoga što se dešavalo u Vašingtonu. Zbog toga što smo učinili najveću čast srpskoj državi posle mnogo decenija. Da možete da budete u ovalnom kabinetu i da potpisujete nešto gde nema ništa ponižavajuće za Srbiju. Zbog toga da podnesem ostavku. Pa ja se time ponosim. Ja se time ponosim. Mi smo radili najteži mogući posao u najtežim mogućim uslovima, kao što znate. I toliko sam ponosan da ne mogu to ni da vam objasnim. Ali ja razumem, to ima pravo svako da traži i to je sve u redu. Dobit će, imaju godinu i po dana, sačekajte da odgovorimo oko Hrvata. Dakle, godinu i po dana imaju do tih izbora, pa će onda, siguran sam, da pobede kao i uvek. I verujem da će i Tanja Fajon da ih podrži kao u Šapcu, pa će i tamo da pobede, ali onda će da ponište na svim mestima, pošto narod baš nije razumeo to što su oni tražili. I tako do veka, računajući da se nikada neće desiti da neki sud prizna i da kaže, ajde, dosta više, ne lažite i ne zamajavajte narod. Što se tiče Hrvata i činjenica da li sam na ivici suze, nas napuštaju muslimani, pa da, muslimani pohrlili u Prištinu i u Kosovo, pošto će oni valjda da budu prvi koji će da otvore kancelariju u Jerusalimu. Pa će zato valjda da priznaju Kosovo. Dakle, pustite nas da mi te odnose rešavamo. A sa druge strane, što se tiče Rusa, pa
Jel to nisu oni isti koji su mi crtali metu na čelu govoreći da smo ruske sluge, da nikada nismo, kao što ste čuli i danas od predstavnika albanskih medija, da smo uvek u sadejstvu sa Rusima, a ne sa Evropljanima. Pa čekajte, za to su me do juče optuživali u Hrvatskoj. A sad me optužuju to, za to da smo u sukobu sa, da smo u sukobu sa Rusima. A mi ni u kakvom sukobu nismo, osim što je bio nepristojan post njihove portparolke Ministarstva spoljnih poslova. I opet sam ponosan na reakciju suverene, nezavisne i slobodne srpske države koja je pokazala da štiti interese samo svoje zemlje i nikog drugog. I da neće da pita druge ljude šta mora da radi, jer radi samo u interesu svojih građana. Reagovali smo snažno i moram da budem iskren, hvala i Sergeju Lavrovu, hvala Vladimiru Putinu i zbog današnje reakcije gospodina Peskova. Peskova, tako je, izvinjam se, to sam htela da vas pitam. On je danas to reagovao i kaže da Srbija i Rusija imaju bratske odnose. Nije samo to. Govori on i o punom poverenju i punoj podršci koje Rusija pruža srpskom rukovodstvu. Dakle, tako da mi smo veoma zadovoljni, imamo normalne, dobre odnose, ali ćemo uvijek da zaštitimo svoju zemlju. Ja sam nekada na ivici suza, da vam pravo kažem, kada vidim koliko se Hrvati sekiraju za Srbiju. Na ivici sam suza kada vidim da oni imaju minus 12, a Srbija ni minus 6 u drugom kvartalu. Kada oni imaju 0,4, a Srbija 5,1 u prvom kvartalu. I uvek sam na ivici suza kad vidim koliko se sekiraju za našu tužnu i tešku sudbinu. I bit ću na ivici suza još više u oktobru sledeće godine, kada ih budemo po prvi put prešli po ukupnoj stopi bruto domaćeg proizvoda u istoriji. To je još jedna od stvari sa kojom mislim da mogu da odem u političku penziju i da ostavim kao političko nasleđe onima koji budu dolazili posle mene. I to ću sa suzama u očima da uradim. A jeste sa suzama u očima primili vest Tanje Fajon, već ste malo prepomenuli, koja kaže da je sporan legitimitet srpskog parlamenta bez stvarne opozicije. Meni je samo važno da nije sporna imovina Moskovica u koju se ona uselila, dakle u otetu jevrejsku imovinu, ali Marko Đurić je jevrejin po majici, tako da njemu je baba bila u Auschwitzu, tako da to njega pogađa još više. Nek se ona ne sekira za to, nego da vidi da plati malo račune te i da jevrejima vrati pare, da vrati vile. Nema ona se sekira mnogo za Srbiju. Meni je bilo važno da ona tražila da sloboda, pravda i demokratija pobede u Šapcu. Sloboda, pravda i demokratija su u Šapcu pobedili. Molim je da uvek ona to traži od birača, od građana Srbije i mi ćemo uvek poslušati. Uvek će slobodarske snage da pobeđuju one njene i sluge i podrepaše i sve druge, tako da, još što vidite, nisam se naročito nasekirao, samo mi malo suze idu zbog njenih poraza koji su učestali i zaređali, rekao bih, i ne vidim se kraj. Tako da ona će da nastavi da gubi, a ja ću još više da kukam i da suzim upravo zbog njenih poraza. Opet vas vraćam sada na dešavanje u Vašingtonu, s obzirom da je sve to izazvalo razne komentare, ali i kritike. A zašto da ne izazove komentare? A kako da ne izazove komentare? Pa ti ljudi ni turistički nisu mogli da odu u Belu kuću. Rekli su kad idem u Belu kuću, oni su ljudi zakazali izbore za Šabac, ajde vam ja sad to otvoreno kažem. Oni su zakazali izbore za Šabac za 5. septembar. Zato što su im rekli neki Fajoni, Vučić će tamo da potpiše nezavisnost Kosova. Lagali su kao i uvek. Oni su bili sigurni da ćemo mi 4. da potpišemo nezavisnost Kosova, te da se desi čudo pa da oni pobede na izborima u Šapcu. Nećete verovati, oni su samo zato zakazali za 5. jer su verovali u sobstvene laži. A onda kada su videli da u tom sporazumu mi dovodimo fond za razvoj američki i to u Beograd, samo u Beograd, mi ne bismo imali ništa protiv da su oni još negde, ne, ali samo u Beograd, da mi gradimo puteve, da mi gradimo pruge, da smo obezbedili učešće u mini Šengenu, što nama donosi najveći ekonomski prosperitet. Da smo uspeli da uzmemo da Amerikanci prave feasibility studiju za podelu energetskih resursa iz gazivoda, mi do sada kilovat električne energije iz gazivoda nismo imali. Ili ojmanija, kako kažu Albanci. Kilovat nismo imali. A šta će da kažu? Šta je tu loše? Šta je tu loše? Šta je tu sporno? Šta je tu sporno? A da li to smeta i nekim drugim silama? Pa naravno da smeta. To je politika kada vodite slobodnu i suverenu zemlju i kada razmišljate samo o srpskim interesima, interesima građana Srbije, onda ćete naravno biti na udaru svih. I kao što vidite, nisam se ni malo uplašio zbog toga, ali moram da suzim zbog svih poraza i Tanje Fajon i Hrvata i svih drugih koji se nadaju da će nekada moći da sruše Srbiju, a prvi uslov da sruše Srbiju je da nekako me brže bolje sklone, ali to ne ide tako lako i tako jednostavno kao što su zamišljali. A nima možda
možda sporno i to oko ambasade, premeštanja ambasade u Izrael. Profesor Vojin Rakić kaže da zapravo to može da izazove, profesor Vojin Rakić, šef UNESCO-a na katedri za biologiju. Ono je lažno što se lažno predstavlja, dokazan je lažov onaj. Ali taj prevarant što se predstavlja da je iz UNESCO-a, nije iz UNESCO-a. Što je UNESCO rekao da je prevarant? Što me pitate za prevaranta? Evo, kažu mi da jeste. Ja nisam znao. Što me pitate za prevaranta? Šta kaže prevarant? Može da ima problem. Kaže da Albanci mogu da postave pitanje, pa kako onda po rezoluciji, da se poštuje rezolucija 1244, ako Srbija nije poštovala ovu rezoluciju oko premeštanja ambasade? A Albanci će da je poštuju, pa će da prebace ambasadu. Ne razumem. Ne razumem, pita vas. Nek pita UNESCO. Ne znam šta bih vam rekao, stvarno, to je... Nisam ekspert za ljude koji se lažno predstavljaju. Ja ne mogu da se predstavim da sam ni iz UNESCO-a, ni iz Ujedinjenih nacija, ni iz Belgije, iako se trenutno nalazim u Belgiji. A on je jednom bio ispred UNESCO-a. Kažu mi ljudi, kupio je sladoled i neke ćevape. Nisu ćevapi, nego onaj kebab ima radnje ispred UNESCO-a. Eto, toliko je vezan sa UNESCO-om. Ili ima neko ozbiljno pitanje za nekoga? Pa mislim, ozbiljno pitanje. Ajde da odgovorimo na sve te nedoumice. Evo, završavam. Vi ste pravnik, ali evo jedan advokat iz Beograda, Vladimir Grajić iz Narodne stranke, kaže da ste vi tamo potpisali u Vašingtonu, da ste stavili potpis bez ovlašćenja. Bez ovlašćenja? Dobro, sledeći put. Znate, predsednik Republike koji po Ustavu zastupa zemlju i unutar zemlje i u inostranstvu, koji je dobio ovlašćenje i vlade Srbije, dakle, kojemu čak nije bilo ni potrebno, bez ovlašćenja i valjda bez legitimiteta, iako sam neko ko ima apsolutno najveći legitimitet u Srbiji po broju glasova i po podršci koju ima u narodu, ali dobro, a šta drugo da kažu, ja to očekujem, to je već onako politički i to je već u redu. On jeste advokat, on nije iz UNESCO-a, a ovaj što je jeo kebab i sladoled ispred UNESCO-a, on se lažno predstavlja. Ti komentari i kritike tih ljudi iz opozicije. Vi to stvarno mislite? Mene brine ovaj proces ovde. Mene brine ovaj proces ovde. I zato sam neraspoložen i zato se mučim i celu noć i ceo dan. I zato gledam kako to ide i ne mogu ni da vam govorim. Hoću da to kažem pred Narodnom skupštinom sve sa kakvim problemima ćemo da se suočimo. Znate, mnogo je teško boriti se protiv ljudi kojima je savest čista i koji su sigurni da su radili najbolje za svoju zemlju. Zato je njihova borba sa mnom ili protiv mene mnogo teška. Ničega se ne plašim, ne plašim se, nikad se nisam plašio ni njihovih zatvora, nisam se plašio ni kada su ubili Ranka Panića da im se suprotstavim, kada nam nisu dali samo da prošetamo, nikada nisam ćutao na njihove pljačke, lopovluke i uništavanje svih fabrika, da oni danas govore nešto protiv čoveka koji je otvorio više od 200 fabrika, koji je uradio 100 puta više puteva nego što su oni uradili. 50 puta više mostova nego što su oni uradili. Vi ne možete probrojiti stotine mostova koje smo uradili. Da ne govorim o bolnicama, domovima zdravlja, školama, vrtićima i svemu drugom. I šta sad vi očekujete, zbog čega se plašim? Sve sam doživeo, sve sam preživeo, nemam razloga se plašim, nemam razloga se brinem i radim najviše i radim najbolje. Ja ne idem na brčkanje svaka tri dana, nisam otimao od sekundi, nisam bogatiji nego što sam bio, moje da radim i da se borim, iako to nije lako. Ako ponekad kukam, sam bih sebe udario u glavu što to radim, samo da imate u vidu da nije uvek sve lako. A oni, da su bili u situaciju u kojoj smo bili u Vašingtonu, evo imam živog svedoka pored sebe, pa može da vam kaže, pitanje je ko bi to mogao da izdrži na način na koji da izdrži, kao i mnoge stvari ovde u Briselu i na drugim mestima. A video sam kako su ih izdržavali. Šta god su im tražili, prihvatali su i uvek su izlazili u susret onim zahtevima koji su bile najgori po Srbiju. Da vas ne podsjećam i na Međunarodni sud pravde, i na Jarinje, i na Brnjak, i na sve drugo. Tako da, zbog čega se plašim? Šta može da mi se desi? Da me ubiju, šta? Da me strpaju zatvor? Biću najomiljenija ličnost na svetu. Kako god okrenete. I u jednom i u drugom slučaju. Znači kakve su barabe to uradile, koje su već uništili zemlju i koji bi još jednom uništili. I šta s tim? Pa živite za to da vam ostane nasleđe, da ima da se priča o onome šta je ostalo iza vas. Da ima da se priča o tome. Oni hram Svetog Save ne bi završili još 300 godina.
još tri, mi bismo taman dočekali da prođe jedno 500 godina novih, da kažemo, bilo 500 po Turcima, pa 500 po Srbima, da nismo mogli hram Svetog Save završiti. Su nesposobni. Jer su nesposobni. Jer su razmišljali samo o tome kako će njihovi džepovi da budu punih, te da kažem nešto teže, a on sam se setio, treba budem finiji. Ja nisam tako fini kako ponekad moram da budem. I evo samo za kraj, moskovski Komersant upozorava da bi možda taj sporazum iz Vašingtona mogao da dovede do nekih geopolitičkih posledica, pa mogao, da li bi mogao ili ne? Kako kad je to nevažna stvar? Pa ste me malo prepitali, rekli ste da je to potpuno nevažna stvar. Kako sad? Nevažna stvar, pa sad može da dovede do geopolitičkih posledica. Verhelji čestita na tome i kaže da ima mnogo važnih stvari u svemu tome, a onda ovi kažu nevažna stvar. Pa ako je nevažna stvar, do kakve posledice to može da dovede? Dakle, za nas je bilo važno da ne budemo ni poraženi, ni poniženi u Beloj kući. Hvala našim američkim domaćinima na tome. Hvala predsedniku Trumpu. Hvala našim današnjim domaćinima ovde u Briselu. Nastavljamo razgovore. U okviru Evropske unije ti razgovori su za nas teški. Uskoro ćemo svim detaljima govoriti pred Narodnom skupštinom Republike Srbije i pred našim narodom, pred našim građanima, da čuju šta je to i što se traži od nas i da čuju šta je to što možemo da dobijemo, šta je to što su naši pusti snovi. I da na realan i racionalan način o svemu tome razgovaramo, ali isto tako da budemo čvrsti, da budemo dovoljno tvrdi i da brinemo o svojim interesima. Posebno umirem od smeha kad oni koji su mi govorili Vučiću što ne zoveš Erdogana za Aja Sofiju, pa govorili kako je Erdogan diktator i tako dalje, što ja nisam želeo da kažem, a danas kažu pa vidi Erdogan ti zamera za Jerusalim ili za ne znam šta. E to su isti oni koji su govorili do juče da smo ruske sluge, a danas kažu pa što smo ušli u ovo sa Rusijom. A kao što vidite nismo ušli ni u šta. Samo smo štitili svoje dostojanstvo, svoj ponos. Štitili smo pravo da budemo Srbija. Štitili smo pravo da budemo Srbi, da biramo sami svoju budućnost. I da ne budemo ulizice bilo kome, već da sami donosimo svoje političke odluke. I zato Srbiju poštuju. I zato sam zahvalan i Lavrovu i Putinu što su brzo reagovali, jer su dobro razumeli i šta je Srbija i koliko Srbija drži do sebe. I ono što ću da ostavim u amanet svima koji budu dolazili, to je samostalna, nezavisna i slobodna Srbija. A to znači da nam neće ambasadori crtati šta će da bude politika Srbije. I neće mi lideri bilo koje druge zemlje crtati šta će da bude politika Srbije. Već će građani Srbije te odluke da donose na izborima, a rukovodstvo Srbije da to provodi u delo u najboljem interesu građana i naroda Srbije. Hvala vam poruku vašem. Aj zdravo. Jel imam neko čudo? Nemam. Aj zdravo. Eto toliko iz Brisela.